Evo mene u Neumu ispred Grand Hotela Neum. Inače u Neumu već par sati nema struje. Ovo što se čuje je dizel agregat koji baš lepo zagađuje, ali šta da radimo? Očigledno da je to hotelu neophodno da bi funkcionisao. Ipak je u pitanju veliki hotel. Tako da i zagađenje nije malo. Sve u svemu, nadam se da će uskoro i struja stići, pa da ovaj agregat prestane da zagađuje ovu lepu i čistu, uglavnom čistu okolinu. Pa toliko od mene za sada. Pozdrav iz Neuma, ispred Grand Hotela. Dakle, Grand Hotel